Udruženje likovnih i primenjenih umetnika Nova Art Scena nastavilo je prošlogodišnju dobru praksu u kreativnom druženju sa decom i u okviru ovogodišnjeg pirotskog leta organizuje radionicu arhitekture pod nazivom Moj grad. Artistički postupak je u osnovi svake naše radionice koju organizuje Nova Art Scena. Kao i prošle godine, mi hoćemo pomerimo fokus da možemo odgovore da dobijemo od dece tako što na njih ne utičemo nekim vizualnim predstavama, nego nekom pričom i nekim iskustvom. Tako se oni sada kroz igru u stvari uče kako da vrednuju pojedine delove grada, bilo da je to zelenilo, zgrada ili reka, i da možda dođu do nekog rešenja kako bi oni mogli da poprave svoj grad. Zapravo najteže je da deci damo neke odgovore kada oni pitaju, prošle godine je bio šta je to Bog, a u ovom trenutku je to bio šta je to grad ili šta je to zgrada, i da to prevedemo na njihov jezik ili na njihovo iskustvo, pa je da i njima bude blisko, a da oni sa tim mogu nešto da rade. Radionice vode profesori doktori Bojana Nikolić, Mirko Stanimirović i Dragana Dragutinović. Radovi koji nastanu tokom petodnevnog rada biće predstavljeni u galeriji Čedomir Krstić u petak 30. avgusta u 19 sati. Mogu samo da kažem da smo planirali da tu instalaciju koju će oni da izvedu ovde uz našu pomoć, da ćemo otvoriti premijerno u petak. Katalog će uslediti kasnije kad obradimo sve te fotografije, snimke i tako dalje. Organizatori radionice očekuju veći broj dece narednih dana. Oni koji su došli već imaju iskustva u radu od prošle godine. Sergej učestvuje na radionici arhitekture, zašto? To zato što volim da crtam i volim da pravim. Jel dobar ovaj prvi dan? Jesi zadovoljan onim što ste uradili? Ja sam zadovoljan. Ove godine se bavite arhitekturom, jel znaš šta je arhitektura? Da, pravljenje drugih zgrada i grada. Šta ti se posebno dopada u ovim radionicama? To što možemo da napravimo šta god hoćemo. Reci mi, Neda, zašto si se ti prijavila za ovu radionicu? Zato što volim da pravim kućice od kartona. A voliš da crtaš? S kim si došla? Sa mamom i sestrom. Reci mi, Jakove, s kim si ti došao na ovu radionicu danas? Da. Sa kim? Ko te doveo? Deka. Deka. A zašto si došla? Jel voliš da crtaš, slikaš? Volim da crtam i slikam i da lepim. Jel uživaš? Da. Prošle godine Nova Art Scena u okviru Pirotskog kulturnog leta deci Pirota priredila je radionicu pod nazivom Kako bi deca oslikala hram.